I jeste carevi i carce, dobrodošli u novi video klip, to jest u petu epizodu Sons of the Forest. Prije svega da vam se zahvalim na ogromnoj podršci i usput vi koji još niste se preplatili da se preplatite na kanal, jer ima vas koji gledate a niste se subovali, tako da slobodno vam je to dugme da kliknete subscribe, a naravno usput lajkujte i šerajte video da drugi ljudi vide, to jest da drugi ljudi nas više vide i da kanal raste još više. Tako da naprijed hvala na svoj budućoj podršci i uživajte u ovome klipu, a mi se vidimo u idućem. Aj begi, pozdrav. Jedno ga na drve tu skače, majmo. Jebem ti igricu sad. Šta je? Na stare napravila kokice, ja osjetim nešto miriše, pitam starog šta miriše, rekao ne znam. Sad mi sedu kokice, jebem ti kruh i igricu. E, dolazi još jedan majmun. A vidim, ima ih tu, bilo ih je. Pazi leđa. Aj na led, sad te bar mogu udarat, ko čovjek neš umri. Dobro, ujebem ti za leđa, bio i u tepome. Jesi li? Jesam. To, majko mu jebe. A je. E sad ti mene diži. Pobježe cigo, pobježe. Cigo, ciganski. Ja ti smo ko golf kartela odmah ih 300. Ovo je golf kart definitivno vozimo kuću. Pa doslovno. Znači naš dinam je kućan, tu sekunda brate sa tim golf kartom. Doslovno. Ja ode u kej samo na ulaz da vidim čeg ima. Ulazim ja u kej ovaj. Čisto ovaj da mi dupe ne nastrada. Ih je četvero vani. Ubajo, ovo će biti veselo. Mislim da je ovo novi cave. Pa da, pa rekli si ima mini tih cave-ova su dodali kao dinajat, kao neprijatelj, ali mini cave ono treba biti. U ima hrpu beba, ajde, doviđenja. Kućemo se, dam po drugi puta, ajde, da bude bile više stvari. Nije nego, čim su bebe znači veliki je cave, nema potrebe. Jel rekli si ima malih cave-ova doslovno, di, kak bi ti objasnio, par sitnica ima u njima. Ništa, sada i voz. Imaš GPS glavovo. Da, pa znam. Ajde, voz, dok tam ti nisi počeli karat. Odlično. Evo ti ga kej, da vidiš mapu cijelu, ne znam bi ti se očitalo, odzumiralo. Gdje sjediš, iza ili naprijed? Naprijed, odmah pokraj tebe. Ali, vid pa ajde, jel ga mogu zatep? Mogu? Do jaja! Da će pa ja Richard izu. Nije mislim da sam ga utepo, jesam. Jes, da se putem zrš, kad nam dođu u bazu. Ček. Možeš naprijed da bude solarno, da se možeš naprijed. Nogu ili nešto sam joj otepo, pre dobro. Kako mogu? Kako možeš narediti solarni ili neki kurac na njega da se ne može puniti? Pa automatski ti je, viš da je kabel automatski na njemu. Da. A čekaj, dobro, low gasim. Ti se me da sjedne ko čovjek. Imam next track, imam ono. Luma. Jel ti svira? Uh-huh. Pa je dobro, imaš i radija da nam svira. Ako treba imam, piše sljedeći track. Ugasi ovaj zbog copyrighta. A nemaš neki copyright. A uf, copyright je truba koja svira. Aj voz. Ajmo ko u SnowRunner. Aj čućemo se. Da pokupi od mene, aj čućemo se. Ko kad je tu baza njihova. Gazi jebote, bo, gazi. Pa gazi mi. Čućemo se. Aj vidimo se. Neki drugi put. Pa problem je što nisam dovoljno brzine bio da je utepam. Nemoj da sletiš dole u pičku materi legije. Ali Jelena možemo utepat kod ljudi. Pa znaš za krevet koliko nam je trebalo da smo se napatili ko Isus. Sad Jelena može utepat samo tako. Baš čist put, to je baš se vidio. Jel ti možeš imat pištolj ili neki klinac? Ne mogu. Ej jebimo. GPS ništa u ruke, nešto. Ajde, da samo trebaš ići pravo, a pošto mogu ja voz. Nije stvar ko vozi, nego je. Samo pravo trebaš ići doći do ovoga, ja sam odzumirao mapu. A vidim da imaš, zaboravio sam da možeš i odzumirao mapu. Nije stvar to, nego mislim sam baš da možeš nekako preglednost mi napraviti boljom, jel kužiš? Pa vidim da ne vidiš niš zbog ovih drva. A sad se i zabijem non stop, jel ne vidim ništa šta je kroz žbunje. Samo moram glad gore, što mi, kako onda vozim zakurac još gore. Ma to daj mi stazu da ja pegam po stazi. Daj sad ovo. Jebat ću ti majku danas. Znaš kako? Aha, sunce li mu žareno. Jebi ga. A dobro, jednog sam bio se zabio kad smo bježali od onih govana. Sam pazi, tu negdje treba biti ovo. Most onaj za prej. Gledaj ovo. Sad tu će treba šavo. Nije nego ovo čudo što pleša. E, idete lik, zaleđat je tamo. A gdje mi je? Jedno napadate. Aj, džave mi za leđa kad se ja okrenem opet mu leđima. Nemoj me dizat, sam njega utepaj. Aha, pa će i tebe imenu teta. Doć, aj, umri jebote, bog. Diži,
diži. Ajde. A mamo mu ja jebem. Tim dečko malo stane. Obožavaj nas. Stao sam popularni. Na sekundu da vidim šta nude. Jebi ga, u Sunset of Forestu postaješ najpopularniji na Islandu. Baje, ja. Ovo treba odvesti kuć, jel ja se zabijam kod divljače. E, divljače, pa slučaš izlet. Zletješ, go voda. Čekaj, aj zamijeni, izlazi jebote. Sam vozi kuć, nek stoji kod kuće. Nemoj ga gazi, ne vredi. Neću njega gazi, nek sam se okretao da se ne razbijem. A nije, nek je meni zalagao. Da ne padnem u neku jamu, jebote. A meni je izgledalo ko da ga gaziš, jel mi oči. A jebote. I koje voziš nek ja. E, a ovo je Nizbrdo, ti si Nizbrdo ono polako iš. Pa dobro, ali mislim, ovo je Nizbrdo, nizbrdo se i ja zabijam, ništa ne vidiš. Opregledno si ovaj, odlično. Pa to ti kad znači zabijam, jel je odlično se vidi. Tu treba biti negdje most, jel da? Ne znam ja. Osmo ga nismo već prošli, a jebe. Pa, kad ovaj kočnicu odmah. Ja možeš tu lijevo kroz vodu, daj vrati se, ali ne možeš tu kroz vodu, pa tu je plitko treba, da, tu je plitko, pravi vamo kroz vodu. O, kad bio drveta. Čekaj mene, izašao sam da vidim jel plitko, a evo ga, sjedim iza nja veze. Plitko, čekaj, sve, plitko. Da sjedne ko čovjek, jel ovo je, koliko je fora toliko i neka fala, možeš. Ajde brate, prijevoz ovaj džaba taksi, malo rupe na putu, ali dobre. Dobro, pa vidio si kako sam ja preko rupa. Inače, čist je put, preglednost je baš dobra. Ma odlična. A kad uletim u bazu i neko u njih tam spićem. Neko sam i treba to i planta. A jebote, ne može čovjek ni skrenut. Zato sam mi rekao, ostavimo ga u bazi i dalje pješke, jer nema svrhe. Piće kad očistim put u bazi, onda mogu pići s ovim. A dobro, u bazi, sigurno. Tu gore gaz, samo ravno gaz, tako. A bofro. Napravi go-kart, nabavi ga i snowrunnera pređe na forest na ovaj go-kartove da ide offroad. Sad levo, tako. A menja nas jebe. Sad tu, samo ravno između ta dva dreta i gaz. Dokle ide. E kurac, gaz, dokle ide vamo je kuća. Pa to kažem, između tih drva i kovo. Šta ćeš tu? Tu. Pa profesionalni vozači nema šta. Tu. Tako i sad gore. Vidiš, ko da igram snowrunnera, ne ovo. Pa ide preko, da men pani. To će biti ovi ljubomori, imamo kola. Sad će ga kroz kuću provozat. Šta si se sad zabio? Sad će ga baja kroz kuću provozat na drugu stranu. Neću kroz kuću okolo ću, jer nije pod dovršen. Dobar vajo, dobar, bit će offroad do kuće. Uletat će autom do kuće, brate, ja sam zju. Znači, ja. Mostić je jaman taman napravljen. E, to ti, eto nam, super. O bog, trajić po drva, zum. Što bilo dobro da napravljen, možeš zakačit onaj kurac. Dvije, tri one kurce. Ali zato Mostić služi svrsi. Boga mi. Yes, ej, ono, odlično. Ja sam se, gdje idemo dalje? Sad ćemo sam sekunda da uzmem, ako bi radio tako kako sam ja zamislio. Tako da napravi garažu za golf kart ko u Lumber Tycoon u Baja. Neću pravi garažu. Da još jedno drvo. Jedno. Sigurno. Jedno znam zašto kažem jedno. Vidiš šta ću napravio, sam napravio pored, gore. Je, ovdje tu sa strane. Desno, di mi je drvo jebote. Gdje ti je drvo, ne vidim drvo, ovo ti je desno ovdje. Pa tu, da, tu, i sad pogledaj gore di mi fali. Tu na ovom drugom dijelu. A da, tako. A ja te čitam, misliš da si šta hoće. E, počeo si praviti ove kolice, ajde da popunim to. I napravio sam taj campfire što sam zamislio ispod. Ja kao 6 drva. Pa sad ćemo do fura, ajde. Sad je samo što ne možeš kao 3 drveta kad si kao malo jači ili nešto. A jebi ga, bolje ništa neg ništa. Treba jedno drvo, ne treba dva. Dovoljno sam. Treba pun kura štapića. E sad se možeš pozdraviti sa štapićima. Puti, dobro bilo vrijeme da isprazim malo kić. Jel trebaš spir, imaš vamo viška. Da ću ga pokupiti samo. Ono kad si cijepo drva pa znaš. Znaš na pamet gdje će biti štapića i znaš na pamet gdje ih ima i onda ono, esti ih je na... A sad mi ovo mjesto više paše za bazu i za iteme stavljati i dodatno što možu kraftati i sve. I za hranu je dobro što ga možeš osušiti i onda imaš beskonat. Kao osušiš i onda ispržiš, imaš beskonat, neće se kao pokvariti. Vajati se ispečeno meso. Da, ali kao kad osušiš meso, onda se kao ne kvari navodno. Lik na TikToku tako rekao, no, doslovno. No, do 16 pića. Ja, opet se risponalo kamenje, tada je to dobro. Eko da će zidovi biti od kamenja, jel? Ja, bar donji kad se ovi dođu zabijat, on neki klima bolje neku kamen nego u drvo. Doslovno. Ti od mene pokupi ono, aj čućemo se, ja tebe pokupi ono doslovno. Gotovo. Hvala Bogu. Reći, nešto ti još trebat.
Neka nakupit ću stikova. Ili nemo tražit nešto. Ajmo buildat te zidove barem ak niš napravit, barem okolni vanjski dio. A nije cijeli stream samo ono istraživanje. Pa i to nekad moram. Pa znam, ali opet. Mislim, bilo bi možda bolje istraživati jer onak, nađeš više itema, jače ojačaš i onda nađeš još pušaka ili tih stvari i onda samo dođeš ako treba ih koknit već si namješten za kokanje, samo ih rokaš lagano. Pa to gledam, nemamo ništa, zato sam i pitao šta ti je bolje. Pa ništa, ićemo u tri lepe, da ih rokamo, jet. Pa je save ili šta već, kako god doš. Nisam sad ću. Ima, kućemo. Save-os. Ajmo. A šta je to naranđasto tu? Pa ne znam, tamo sam i krenio. To je novo nešto. Ja sam za jedino da doforamo još jedan golfkart ako je onaj novi. Dva nam ne trebaju iskreno. Da. Jel, doslovno šta nam treba? Treba nam samo ovaj... Da, pazim. Doslovno treba nam jedino sa, dvije osobe stanu u jedan, tak da ona nema potrebe. Ma samo ako je onaj sa ralicom, onda. Pa da. Ni drugo ne treba. To je tu ovaj drugi. A ja sad tu. I sad, a gdje šta kud? Ovo je obični golfkart, tako da ništa. To je još jedan. Da, pa šta ima gore? E, mislim da imam ovo. Ima neki papir, GPS lokator. Dekad uvatiš vremena, pošto ti imaš GPS lokator, okni na onu žensku našu. Možeš. Da što znam. Ima gova na ovi što te hoće ubiti. Imaš ulaz u špilju neku random. Da ti prvo pobi ove, lako onda za špilju. Jebem ti boga, prvosječnog. Čekaj. Aj sad nalet, aj nalet. Sad smo upali ovaj iz Lambert Tycoona, smo se prirođivali za Orešćugu. Da koljemo malo sve živo što stignemo. Ja što bi uzavu odjeću davnoj ženici. Da tebe ubijem. Svaki put mislim da tebe ubijem. A ne ubijaš, hvala Bogu. Da smo pili, pa znam, zaboravim da je ugašen Demi. Ali uvijek imam osjećaj ubit ću te i čim te klepim. Uti, to je dobro što su ugasu, sad možemo derati kod majmune. Uj, evo te, čuješ ovo? Uti boga. Ajmo nut. Čekaj, te lighter uzmem. Jo, niš ne vidim. Ne vidim ni ja, evo sad vidim još sitno. Ovo bi trebao biti Kevin, dobijemo neki klinac. Pa nadam se. Pa čim vidiš je loot i tak nešto malo, ja se nadam. Sam polako, imaš špage. Dobili smo crafting recept za neki kurec. A, znam za čega je to. Dobro. Zato sam rekao, nisu svi kejvovi kužiš. Kako čuvneš, kak se sagneš ono? Na CTRL. A evo ih, ima tu gore, ima tu gore, što je fulo. Jebo te špilja nakat, a, svi da ti to, a. Na detalcima to neka bilo ovaj, kako se zove? A, uvodi smo. A između ovoga kurca, dvije ove kurce, ovaj put. Je, jedino ako se ne treba ron. Ne, pa možeš vam od vam. Doslovno ovo je izlaz. Ja. Imaš dva ulaza i do... Je li prerano za spavati ili nije prerano? Ja mislim da je to taman za spavanje. Ja mislim taman da spustim se tu na ravno i do... U ne, na sredinu da vidim ove roka, tako ne budu jebali. Još me zanima, nisam isprobao, je li ostane sejvano mi sad kad promijem boju? To je ostavio. A vam ostaje. Dobar, ajde, odmah sejvaj. Ako. Ma nije račun za struju, neki recept da neš pravite. Znaš, kulinarika bajo. O majku ti krvavo Isusa, viš kako izleti. Kako me klepi, jebam u bog mater. I tebi ubio. Nije, dobro. Sad i mene opet. A znao sam da ću to napraviti, čim sam te digao. A jebam u bog majku. Sad je mene ubio. A da, respawn. A vidim kak je izletio, mamo mu jebem. Interajsku. A dobro, ne avesu. Jebeš mi sve jednom kad se budem izrežbo ih udarat o glavu. Već nijedan osta živa. Nismo, šta smo, pa nema ih. Samo udaraj po njihovom. Da ti fali baterija, ima tu viška. Pa uništim ovaj ten čovječe. Tako. E sad je to to. Naša medicina i svega odlično. Gdje su naš medicine jebote? Pa tu bilo na ovom benču pored. Ja sam pokupio. Tu je to samo bilo meni. A tu je. Pokupio sam. Trš motor. Ne treba. Motor. Lubo. A ovo malom šate je jedan na drugom ili jedan pored drugog spavate. Ne znam. Nešto mi gleda spavi stoječki. Hajte vi. Gdje smo našli zadnji put onu veliku? Sjekiru. Ovo nemam pojma, ne jebeš, ne znam, mislim na nekom bunkeru bilo. Pa da mi je sam naći tom sjekiru i onda možemo bilo. Mislim na je bunker da ideš kroz špilju, jedan se spustiš one stepence kao do, to je sljesto. A dobro, di nam je taj bunker? Nemam pojma, imamo od ovih obližnjih bunkera. Di nam je baza ona bila, ona prva di onaj otok? Vjerojatno na drugoj strani mape. Ne bi rekao, ne, tu je negdje bilo. A skroz dole, viš di ovaj ljubičasti uskličnik, konzumiraj samo. I dole viš ovo rijeku gdje je kao otok mali unutra. Ima čega vamo? Ima njihov kamp, sam na brzaka lutaj i dobro. Ajde, pomagaj, jebio je. Krepala. Jebio je, Isus. Ma para, druže, bogataš. Beži, ovaj ima zlatnu masku, ako si pokupio sve ima zlatnu masku.
čovjek, taj je jači. Jo, stamino, ajmo stamino. Ti znaš što ti... Jo, pazi, nemoj ići desno, to je lijevo, idi desno. Tretvaro nije, bog te jebo. Već sam prošao pored njih, boli me kesa. Voda ti je tuda desno, ali još treba. Ovdje tudi sam ja, ovdje tudi sam ja. Ja vidim, vidim. Pa Nina je moraš okolo ovdje obići. Ne moraš, sam prati mene i dobro. Našli smo nešto. Naš sam ja koji ide ka tebi ovako neki likić malo. Jel jesi? Čekaj, čekaj, sam tu malo luta i tu na drve se popeo. Ma dobro, lako to što je na drve tu. Već sam mislio da mi iza leđa, ti su mi najgore, najgirutan. Ovo je novi cave, ovo je novi cave ako se spuštaš dole. Maš jelene dole. A di je cave? Mi dole. A dole idemo onda u razvidi. Evo ti vamo, novije, novije. Vid ovih, vid ovih. Evo ovaj, sve sam sad vidio. Dakle, kak vi niste, imaš neki kurac na njemu za ponje, pračku. Uuu, to je novo, ja se pračke uopće ne sjećam. Ja oburam sačim jebem kevu o glavu. Pa napravi se luk iz drevu liku. Očuo, ali ćem najebačim kevu o glavu sad. Ajmo unutra. Znaš kako ono, na labu do muda uđemo, razvidimo i izađemo. Jaba. E pa niko nije ono što... Mora da nešto dobro. Niko nije crnac, ona zvojice. Čudo Isusa, skontali smo bioci u real life. A, grappling hook, gle ovo. A. Idemo dole ili? Pa dole nema ništa. Pa oksiđen, odi vamo vidi, kak nema. Oksiđen boca, e ima dole, vamo nema, nema. A kak ovo. Nema, viš da ima. Doslo hiding spot, ne miš. Još to bio u lampu, volio da mogu punjet, ne mogu ti opisat. Znači treba nam grappling hook, dobro. Imaš farplu jedin aktiv, ništa znači. Znači grappling hook nam treba za ovo, dobro. Dobro za znat. Da ja, ja. Čekaj sad da ja vam sad pokupim, šta umem pokupiti, jel te? Gdje davaj se nalije vode? Tako, ja sam spreman. Čekaj sad da se ovaj moje vode nalije. Tama, ajmo u spičkovinu dalje. Ajmo kod onoj desni špilji. Ček, misliš na planini ili? A možeš na planini, a možeš ovu pokret, sve jedno. Pa meni isto. Pa ajmo na planinu. Ajmo. Ako je to ta planina, ne bi trebala biti ona velika špilja, nego ona mini što dobiješ, ajte me samo. Ih, opet se opet. E pa glider je na planini, odlično. Jo, ja ga ba... E, sad ga možeš staviti u inventory. Ja možeš? Da. To nisam vidio, ali znam da ga... Ja sam vidio na ovome, bio na forestu, mi dešao lik koji igra i kaže sad su dodali da se glider može staviti u inventory. Ja jedino znam da ti je lakše sad izaći iz njega, da nije toliko teško izaći iz njega, da si ti imao problema ono kak si ići s njega. Čekaj, nemam stamine, čekaj. Tako. Ajmo rock climbing, ajmo imaš ti to, moj snage, imaš ti to. Znači ga on kad se zove, davat mu želja za životom, moš ti to. Već kad možeš glider spremit u inventory, da bog da možeš spremit onaj s jednim točkom u inventory. Znaš što je jedina stvar kod vode kad piješ prljave? Šta? Skine ti healthy, healthy se ne vraća. Jao, da se pope dogore, mene tera vodo, zaleđeno je, pazi. Malo pomalo. Njih opet gore. Malo pomalo ide tu. Čekaj, ali ima čega tu. Nope. Evo ona špilja, ona, di su itemi. Gdje? Aj, onaj save imaš odmah. Odlično. Vidiš, od vam u špilju. Pa čekaj, nisam ni došao, pupim iteme. Jel neš novo dodano? A pun sam špage. O, novi cave, gle. Novo, cave nije bio tu prije. Aja. Ali idem prvo lutat vani ove kampove, nisam do kraja. A mislim, ja sam vamo polutu, sve sad mogu i dalje. Sam samo van kao te kampove izlutat. Ima tu stvari za lutat. Ja idem dole razvidit, zanima me. I trebali bi ubit kornjaču jedno. Ajmo baje. Ovo je nova jebot. Novo. A vidi nešto ima vama. Uf, ima. Dobro. Ima. Dobro, ali ide vam. Pa vidim sad. A vama je papirić. Imaš papirić vamo kod ovog. Pa ajde di stojim. Sajt B, sajt A. I to je to, to je kao dio neke priče, dobro. Dobro. To je to onda vamo, pa nije strašno. Pa bar sam nešto novo dodali. Da se puno brže penje na ovaj zipline. Misliš špagu? Pa tu. Zipline je ono kad ispuca ona puška. Pa dobro, fino. Fino. Idem nađi glider već kad sam tu. Sam dobija kak je možda odjeća jebota za ovu drugo nešto. Nisam nija dobio. Imam tactical jacket. Dobili bi zajedno. Dostanjam tactical jacket, pa jaknu tako. Koliko imaš ovih? Paučeva, ja sad otvaram kod divljak te paučeve. Pa ja sam to sve otvorio već, nam jedan. Dobiješ, zna se, medicina često dobiti totale. Pa dobiješ drnde. A drnde mrnde. Dici, ja, a imam ja taj neki džeket. A to ti je kao proti zime jakna. Uuu, jebem ti, odi vamo. Šta je? Pa šta misliš šta je? Te jebu. A šta misliš šta je? Jebu te, a. A kad stojiš na tom kurcu, ja bog tebo se već gore penjem. Pa kad sam bio u inventoriju možda. Ajde, diži me. Ajde. Yeah.